lagano i to je na Gamescom. Ajmo. Alo, krećemo, brojimo do 100, vi krenite da se sakrivate. Zdravo! Ja apsolutno nemam pojma. Ćao! Ajde. Slobodno napravite. Sakrije, oni broje tamo, igramo žmurke. Ćao, ćao! Snijamo video klip gdje se mi kao sakrivamo. Mi se kao sakrivamo, a oni nas kao traže. Ne znam, ajde ti tu se ovi ostali ljudi. I sad ću da se sakrivam, ne znam gdje. Razumeš? A da, kao što rekoh, ovo je back room s Gamescona, morala sam da odem do WC-a, jer iskreno, stvarno moram da idem. Ljudi, Cane, ja sam ovdje, ja imam 100 kila. Slušajte ovo ljudi, znači pravimo od kutija zakon. To, krećemo. Ja apsolutno nemam ideju gdje da se sakrijem, ljudi, ne znam ni koliko, dokad... ne znam ni dokoliko oni broje, moram podhitno. Kreću, kreću, poslali su poruku u grupu i da kreću. A joj, ja nisam još našao mjesto. Kuku, majko. Šta je stare kosti, a? Neće, bato, 30 godine. Cvrt. Znači, ljudi, ja mislim da sam najjače mjesto našao. Samo stvarno da me Aleksandra nije vidjela, pošto sam je vidio malo pre tamo. Znači, kunjela se, pogledajte ovo. Napravio sam barikadu. Pogledajte ovo. Znači, nema šanse da provali ovo. Ne, ali što je najjače, ako dođu ovdje, znači ne smete da se pomerate, ako vi da se pomerate kutije logiče. Ja neću ni da se sakrivam, nego ću da vidim gdje su i kad god ih vidim da bežim na neku drugu stranu. Mislim da sam našao odlično mjesto da se sakrijem, ali vidjet ćemo sad. Znači, stao sam ovdje iza, stavio ove po foteljicu, ušuško se u ćošak i sad čekamo da me nađu. Naša taktika je da se razdvojimo, jel da? Ti idi tamo, ja ću vamo. Mađe, izvolim se na mjesto. Ajmo dalje, ajmo. Ljudi, ljudi, eno ga ide Vuk. Eno ga ljudi, ide Vuk vamo, ide Vuk. Ola, da, što sam se? Ej, vidio sam Vuka s one strane i rekao, idem da pobjegnem na ovu. A slave ti ovo. Ispazi! Kako ovo ljudi, ja sam njega vidio i rekao idem na drugu stranu, nisam znao da će se razdvajati, da sam znao ne bi ovako išao. Još jednu stvar vam nisam rekla, ja sam stvarno morala do WC-a, ali također sam se našla sa svojom drugaricom jer Vuk i Aleksandar su mene zapamtili u White Shark duksu, ali ono što oni ne znaju jeste da ću ja sad u drugarice da uzmem crni duks, da se totalno zakamufliram, znači oni po rozi kosi najeleganije mogu da me prepoznaju, ali nema šanse jer ću imati crni duks, ima da se zakamufliram i da se sakrijem, tako da sada ću da promenim duks. Nema šanse, nema šanse. A ja ću biti još čudnija, zato što ću staviti ovu karticu i okrenem na crno, onda će oni misliti još... Misli će leđe da sam mančićka, čovječe. To što imamo drugi pantalon, ne veze. Ne veze, neću to da provale. A Miška sakrivena. Dobijam ovaj challenge, dobijam 100%. Našla sam Lalića! Da, gde si grasla? Sad sam naletela na njega, bukvalno. Lalić ispao! Našla sam Lalića, sad gledam, nekako mislim da je Ančićka sljedeća, ona ima roze kosu, brate, znači nju ako propustim, ja ne znam. Eno Aleksandra! Eno Aleksandra, vidio sam je, tamo je negde, Skontat će me ovdje 100%. Ne mrdam odavde, našla sam spod, gledajte kako dobro mjesto. Nemojko, tamo iza, sad ću prvam snim. Čuti. Nema ih. Oni su se zaštekali. Gdje su to? Kako je moguće ovo? Znao, ali ja sam provirio, on je mene vidio, razumiješ? Je li tako? A nisam treba, a ja kao... Znao sam se ti znao. A brat je bio pametan, znači ono, probao sam, pokušao sam, ali jebi ga, izjebao sam, šta radim, jebi ga. Aha, dobro. I ništa ljudi, svog fake klona u White Shark duksu, pošto sam bila jel te u ovom duksu, sada šaljem da ode negde i da zavarava Vuka i Aleksandru
dok ja za to vrijeme ima da budem negdje u masi, neće me ni provaliti ljudi, ja i da se ne sakrijem, nema šanse da me provale, znači nema šanse, zato što ovako stvarno nema šanse s ovim dual diskom da me provale, tako da idemo, pobjeda je moja. Ja sam se isto utopila u masu, znači u masu nema šanse. Ja se ovdje vrtim u krug, bukvalno gledam da ako naiđem na nekoga da mogu odmah da ga... Neko se sakrije ovdje 100%. Naravno, neki su iskusni. Pa ćemo da napravimo ultimativnu najbolju fotku za sljedeću godinu. Pa sam drugarica, vi ste sa drugarica, možda ne, nema sam kao... Naravno je učinja! Što se znaš, da imamo žmurke i onda sam mislio da sam ti je sva... Još ušao u tebe kao da te zajeba kao naša zemlja. Osim ovako, sad ja se kapi kao bežiš, ja nisam znao. Brate, prljava mi kosa, čovječe. Kako sam istrgovala, brate? Čak, kako se ovo radi? Kako su se zaštekali, ja ne mogu da verujem, ne mogu nikoga da nađem. Našla Lalića, ja sam naletala na njega. Ja ne znam gdje su oni otišli. Nemam pojma ni ja. Šta je problem? Ako sam zajebala Vuka, Vuk možda pomene Aleksandar, ima neko jako sličan zbog belog duksa i sve. Ali ja mislim da, što ih nisam dugo videla zajedno, se piđam Vuka, ali nemoj nađem Aleksandru da je skemi. Ljudi moji, ja se sakrio ovdje iz ovog paravana. Inače, bukvalno nema šanse niko da me vidi ovdje. Na stepenice ne smije da idu, tako da ne mogu da vidjeti s te strane. Tako da mislim da sam ja ovdje GG i da ću da pobedim. Pogledajte ga vi ljudi, molim. Gledajte mi ovo, gledajte. Majko moja, Milote. E, ali baš neće da im bude provalno, hodajuća kutija se odjednom pojavila na Gamescom. Kad ono dule? Ljudi, evo ga Vuk iza mene, evo ga Vuk iza mene. Ne znam da li ćete ga vidite. Vuk je prošao negdje iza mene, vidjela sam. Vidjela sam Vuka! Ću elegantno da ušetam u štand. Čutite, sad idemo ovako dole kod da se sakrijem, da vidimo. Ne znam gdje su Vuk i Aleksandra, nema ih. A sad ne živim. Možemo malo da priđemo napred. Ajmo, gospodari, malo napred, malo napred. Priđite malo napred, malo napred. A nije, ej! Kako, ne, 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 vidio sam ga i bez tebe. Kako sam te napred, znaš šta te odalo? Znaš šta te odalo? Pomeranje ovog slučajno. Je moguće ovo? Alo, slučajno, da nisam vidio ovo, ne bi te vidio. A ja baš pričao da ne mrdam, jel? I što mrdaš? Šasto, brah. Tu još neko? A nije fin. Aaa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 
ostao je Cane, a Zaro Sačička. Stvarno. Nema. Kako su, koji sam ja šef? Koji sam ja šef? Kakav debil. Znaš? Debilo. Znate, boga mi, znači našli smo Đoksu, Lalića i Duleksu, tako da imamo još par njih. E ljudi, sad ću ovdje ovako malo da vam snimim, čisto da vidimo da li će Vuk da prođe ili Aleksandra. Ali ovdje nema šanse da se sete, da pogledaju, 100% mogu da potvrdim. E ovako, što se mene tiče, ja sam se savršeno uštekao i ovdje sigurno neće da me nađu. Ovdje su krenuli da žmure malo pre, tako da, pod parolom snađi se. Ja stvarno ne znam, oni su se onda zaštekali profesionalno, bukvalno. Ovo je bakao. Ne sam djeta gledam, to je problem. Ja sam, ljudi moji, 100% ubeđen da oni samo mene traže. Mislim da su našli apsolutno sve. Našli su Lalića, našli su Doleksiju, našli su Đoksu. Ej, Laliću, ko se još krije? Samo mene traže. Antička i ti. Da, o Antička, da i ja. Ljudi, ja mogu da vam kažem da je ovo već treći put da kružim oko celog mesta, znači neću da nađem jedno mesto gde želim da se sakrijem, nego sve vrijeme kružim oko njih. Do sada sam dva puta strela Vuka, nije me skonto. Idemo ovaj sa povijenom glavom. Malo sam se ubacila u masu ljudi, ali me nije skontao. Tako da nadam se da neće ni sad. Javim vam šta se dešava. Ljudi, evo ga Vuk. Evo ga ljudi, Vuk na Vajča, šta mi, ja ne mogu da verujem. Prošao je pored mene. Vamo. Prošao je ponovo pored mene.
nije me skonto. Sad ću baš da probam da im se približim, da vidim da su da me skontio, ali nema teorije, nema teorije. Ovo je toliko teško. Ovo je toliko teško. Jesi gledao da nije se neko vratio na White Shark? Unutra. Ja sam gledala malo pre, ali nije, a možda sad neko jeste. Hoćemo da sad izprojimo ove postelje, nemojte ozbiljno da dođu. Alo, znaš koji IQ 300, jesi sve vreme bio tu? Ne, sad se vratio. Ja sam proverila jednom i nikog nije bilo. I onda sam rekla, brate, neko je 100%, ali 100%, brate. A ne baš onda dođete, još ja vidim Vuka, ja idem kao da li da čutim, a vidim Srenu je tamo desno i vidim Peću kreće se ka meni, jer to je tamo išta da izletim. Spao sam video, još? Ne bi ga vidio, ali ule, bacu se tamo na nekim putijama, ne mogu da stane posle. Jo, kao se! Jo, Žančić ka Jazaros. Jazaros. Ajde, što mi ovi neće naći što će ja pobediti, nego će ja ovdje ostati i neće niko javiti da se vratim. What the fuck? A je moguće, brat? A je moguće? Ostaje samo Šančića. Sve smo našli, samo Šančića. A? Stvarno? Gde je bio? A je Ančićka je možda otišla, brate? Pa ako je morala da ide? Ajde, ja pitamo da li se javila nekome. Čekaj, pitamo. A, je li se Ančićka javila da je otišla? Znači, dalje igra? Samo nam je ona ostala. Ne možemo da je nađemo, brate. Jebote, ima rože kosu, ja ne vidim nigde! Al ne, znaš šta je fora, sad je fora da mi njej kažemo da izađe jer ja bi ga pobedila i samo je ona ostala. Da, ne možemo. Pa ne moramo da je nađemo, pobedila je, poslednja je ostala. A zanima me gde se saštaknula. Pa evo, pokazat će nam. Zauzete. Idem ja se sakrim, jeste krenuli, e, pobedila se, kao, gde se zaštekala? Pobedila si, ostala si posljednja. Stvarno, ti si zaštekala. Sve vrijeme idem u krug i prošlo pored Vuka dva puta. Ali imam kapuljač i drugi duks. Imaš kapuljač i drugi duks? Da, i drugi duks. Uzela sam dva diski, ljudi misle da radim kostu. I niko ne konta da sam ja. Jesi bila u publici tamo? U jednom momentu jesam. Ja sam ti mislila. Ali sam mislila, i sve vrijeme sam imala snimila za to. Znači sve vrijeme idem u krug. Alo, njih dve su drugarice. Da. Kako su nas uradile, brate? Editujem klip trenutno i vidim da nemamo kraj klipa, ali da, to je to ljudi za ovaj klip. Ako vam se svidao klip, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo sutra na novom vlogmasu. Ćao!